Pa naravno. U naselju Popare klizišta prete da ugroze brojne kuće. Imanje Aleksandra Gajića najviše je ugroženo. Ako ova zemlja krene, pokrenut će se i njegova i još 5 kuća. Došao ujutru, bilo je možda pola metra, metar. Popodne je već bilo 2 metra i opet pada. I opet pada, opet klizi dole prema komšinu, ta sva zemlja ide dole. Ova žena više nema gde. Izašla je iz svog poplavljenog doma i došla kod ćerke i unuka. Kuću je ona gradila, zajedno sa pokojnim mužem. Ne zna šta će ukoliko ostane i bez nje. Moram da izjavim pred televizijom i moram da zaplačem sin i sestra ko ovo vidi, ovo je nažalost i unuka. Ja odo po drvo da se obesim ili kad ne dođe grada da se utopim, ali šta ću, ko će mi unuče školovati? Posle obilnih kiša i poplava, klizišta i odroni predstavljaju novi, ozbiljan problem na području grada Valjeva. Do sada je evidentirano više od 100 klizišta, a očekuje se da će taj broj u narednim danima biti i veći. Za ove porodice svaki dan je neizvestan. Ljudi mole za pomoć. Svesni su da je situacija u Valjevu teška. Ipak oni očekuju da im neko pomogne, pa makar samo dobili uputstva kako i šta sami da urade, kako bi šteta bila što manja.